Nemaju dovoljno razumevanje jedna za drugu. Emisija Pitanje gledalac uveliko je u toku. Voditelj Milan Milošević pročito je pitanje za Anabelu Atijas i Lunu Đugani. Između vas je očigledno da ne postoji ljubav, već mržnja. Mislite li da ćete uspjeti da popravite odnos? Ja ne mogu da mrzim svoje dete i da mi je to posljednje, ne bih to mogla. Smeta mi njeno prisustvo, zato sam promenila i mesto. Nije to ni mržnje, ni bes, sve mi je uskraćeno, ne znam kako bih sebe objasnila u ovom momentu. Posle Gagijevih reči, jedan deo mene je umro. Želim da je ostavim sa ljudima koji joj misle dobro, rekla je Anabela. Lunu su pogodila Anabeline reči i pitanje, pa se rasplakala. Gledaoci imaju pravo da to misle, meni je mnogo teško, imala sam neki san odvrtan. Sanjala sam ono što sam sanjala i pre mesec dana. Njoj sam ispričala za to. Idem kući, osjećam se da nemam nikog. Meni majku ništa ne može da zameni, jako mi je teško. Pre smo bili u iole normalnom odnosu. Ja sam ta devojka koja širi ljubav, samo ne znam gde sam se izgubila. Jako sam se promenila. Volela bih da znam šta nije u redu sa mnom. Osjećam se krivom. Ubija me griža savesti. Dok sam bila napolju, gledala tatu, bilo mi je teško i tad sam shvatila njene Anabeline reči kako joj je bilo dok je ona mene gledala. Ona kao majka vidi mene drugačije i to je boli, rekla uplakana Luna. Marko nema veze s ovim. Meni je krivo što ona mene sada gleda kroz Mark. Ja bih voljela da ona razdvoji naš odnos od mog odnosa sa Markom. Ja ne mogu da zamislim da izađem napolje i da nema mamu i sestra, rekla Luna kroz suze. Krivim te za ponašanje. Ja od tebe ne zaslužim da se ponašaš prema meni kao nekom G. Jednog dana kad prestaneš da budeš mali Marko Miljković, javi mi se. Moj ti je savjet najljudskiji, pogledaj svoje ponašanje pa se zapitaj. Mene sve boli, radi, nek si mi živa, srećna i zdrava do kraja života. Ne treba ti mi u životu takvi kakvi ste, ja nisam kuće kojom se baci koska pa da trčim. Rekla sam je u kolima gde ćeš tamo da opet budeš jeačica. Nek bude da sam rekla da je to u besu, meni je smetalo da je gledam nju u intimnim odnosima. Mene su ljudi govorili da sam je ja i tekako vaspitala. Pred zadrugu dva sam joj rekla, tata ti je tu, ja neću ići ni po emisijama, rekla Anabela. Ja sam ih pred svoj ulazak ostavila u miru u korektnim odnosima. Ja sam ušla u zadrugu dva mirna. Kad sam izašla, ja sam ih zatekla u lošim odnosima. Ja za te stvari nisam kriva. Ja da sam birala, ja bih voljela da se nisu ni razveli. Ne mogu da poverujem da smo nas dve u ovakvom odnosu, dodala Luna. Da li sam ja učinila sve na ovom svetu da se ti ne bi osjećala loše? Kolekcija, pesma. Da bi mi ovih dvojica sve anulirali, rekla Anabela.